Ovako, znači, to je odlično poređenje, zato što kad smo mi, evo kompjuter, recimo sad ja igram igricu, i ko sam ja sa ove strane, znači van programa, van kompjuterskog programa koji je u ovom slučaju igrica. Ja sam duh, odnosno ta esencija, božanska esencija, koja upravlja avatarom u igrici. Znači, to je onaj lik koji prezentuje, da kažem, mene. On ne postoji stvarno. On je u simulaciji u igrici, međutim, iza svega toga tako postoji taj duh, ta esencija koja upravlja tim avatarom. A ostali igrači tamo, znači na koje sad ja naiđem, se zovu u igrici non-player characters, odnosno background people, znači to su ljudi koji su tu samo da popune igricu. Statisti. Kako? Statisti. Da, statisti. Sad, zašto mi ne vidimo tvoje pitanje? Onoga trenutka kada u kompjuter uđe virus i okupira operativni sistem, ja više ne mogu da upravljam igricom, ja više ne upravljam operativnim sistemom, znači esencija, božanski duh, više nema dostup igrici, Matrixu. Već Matrix sam igra igricu, odnosno operativni sistem sam radi po programu, je li tako? I zašto mi ne vidimo? Zato što smo mi isključeni. Zato što smo mi isključeni od duha, od božanskog dela koji je van igrice, on je u pleronu. I to je glavni razlog zašto mi ne vidimo da smo tu. I sada, mi možemo da pričamo o lažnoj istoriji, o lažnim, ne znam, medicini, o lažnoj, mislim, sve je lažno, u ovom Matrixu je sve lažno. Gde god zaglibiš malo više, ti ćeš da nađeš svuda laž. Tako da više se ja ne iznenađujem. Ranije sam se iznenađivala kao dokle više, kad će kraj ovim lažima, da li postoji uopšte istina? Ne. U ovom Matrixu ne postoji istina. Istina nije u spoljnom svetu. Sad, da bi mi došli do toga da shvatimo da smo mi u igrici, mi moramo prvo da znamo da igrica postoji. Može to da bude igrica, kao što sada pričamo, ali bolje je rečeno, po meni je bolje rečeno neki zatvor, ali u zatvor ideš ti po kazni, a mi nismo po kazni, mi smo zbog neznanja tu. A onda bi mogli bolje da kažemo da to je jedna farma, duša ili esencija, gde se koristi energija naše esencije da bi se, kao što Morpheus kaže u Matrixu, oni su nas pretvorili u ovo i pokazuje bateriju. Znači, mi smo baterije za ovaj Matrix i Matrix se održava upravo našom energijom. I mi ne vidimo to prvo i osnovno, zbog toga možeš ti da meditiraš 30 godina, možeš da čitaš ne znam kakve sve knjige, ali sve do onog trenutka kad ne shvatiš Platonovu pećinu, recimo, ili taj slični mehanizam koji su opisivali gnostici, a to je ta Platonova pećina, možemo i nju da ispričamo, kako je on opisao ovaj svet, sve do tog trenutka mi ne možemo da dokučimo dubinu svega toga. Zato što, recimo, čovek, oslanja se na astrologiju. Mene je astrologija nekad zanimala. I danas me zanima zbog nekih stvari. Međutim, astrologija je časovnik, Demiurgov časovnik. On spada u Demiurgov svet. I on je tačan, znači, apsolutno astrologija je precizna, egzaktna, međutim, ona pripada Demiurgu. I
u svim da kažemo, zbiljnim duhovnim, kako da kažem, zajednicama, se zna da čovek koji napreduje duhovno, što više napreduje, on se sve više udaljava od tih astroloških karakteristika. I za njega više ne važi šta je znak, šta je podznak, gde mu je koja planeta. Nekada da, kad se on veže za matricu malo jaču, ali uglavnom ne važi više, zato što se on izvukao iz programa, jer astrologija je program. Ti si dobio program, znači u tom trenutku kada je Venera bila na tom stepenu, ne znam, raka, kad je ova planeta bila na tom stepenu, znači cela ta kombinacija, taj časovnik Demiurgov je spustio određenu energiju, jedan impuls koji se utisnuo u čoveka, u tu dušu koja se rađa u tom trenutku. I čovek živi po tom programu. Međutim, onog trenutka kada mi shvatimo da smo u programu i da samo naša autentičnost, znači naša originalnost, ta božanska esencija koja je jedina originalna, sve ostalo radi po programu. Ljudi slave ovo, ono, idu vamo tamo, znači sve što im sistem nametne, oni odgovaraju. Ali onog trenutka kada čovek sve to shvati, tog trenutka kada on duboko shvati, ne pričam o tome, recimo, ja sam imala par emisija već na ovu temu i sad ljudi i dalje posle odgledaju 1, 2, 3, 4 emisije, ali dalje postavljaju ista pitanja koja su postavljali pre prve emisije. Zato što oni to nisu prihvatili, oni to nisu, da kažem, nisu transcendirali ovaj svet, zato što mi da bi shvatili sve to, mi moramo da transcendiramo naša telesna čula, zato što iza tih telesnih čula postoji još jedno čulo, to je 6. čulo, odnosno intuicija, i to je govor duha, govor esencija. Da bi došli dotle, znači mi se moramo, da bi došli do tog shvatanja gde živimo i u kakvom svetu se nalazimo, mi moramo da se isključimo povremeno iz ovog sveta. Zato što je čovekova telesna čula su neprekidno bombardovane, znači zvoni telefon, zvoni ovo, televizor radi, nekoga zove, pita ga neke gluposti. I znači on je neprekidno, to sistem radi, to program radi, nije to slučajno. I onda je on neprekidno svim tim stvarima zadržavan u ovoj matrici, u matriksu, u programu, da ne izađe iz programa. I sad, zato je veoma bitno da se čovjek utiša, da bude u tišini i da može u toj tišini, a to možeš samo ako izađeš iz svih tih programa, poslovi, škole i tako dalje, znači gde si ti uvučen silom. Jer čovek, nijedno dete ne bi išlo u školu zato što voli, jer u školu ide silom, jel tako? A škola je prvi razbijač, da kažem, tog, odnosno i pre toga, ali tu se već ozbiljno radi na razbijanju duha, zato što, recimo, dete, evo, na primjer, Petar kaže, kad ima recimo godinu ili dve godine, on kaže, Petar je žedan, Petar hoće vodu. Znači, on još uvek nije svestan, on se nije identifikovao sa tim imenom, da je on to telo i tako dalje, nego on kaže, Petar hoće vodu. I onda mama kaže, a ti si Petar, znači, kaže, ja hoću vodu, ja hoću, i onda Petar konačno posle toliko ubeđivanja počne da priča, ja hoću vodu. Onda u školi krenu da seku sve moguće, seče se 6. čulo, zato što deca intuicijom razumeju jednostavnim posmatranjem i slušanjem. I deca mogu da dokuče istinu, veoma jednostavno i brzo. To se seče u školi zato što
škola guši taj duh, radoznali duh, autentičnost, tako, već moraš da budeš isti kao svi ostali, uniformisan i tako dalje, da budeš dobar, poslušan i da se blend, što kažemo, da se utopi u mnoštvo.